što ste došli na kratkom roku. Ovo je naš specijalan dan našeg kluba i našeg velikog igrača Andraša. Ne mogu da kažem da sam vrlo, vrlo srećan, jer izgubiti momka koji je napravio takvu kontribuciju u našem klubu u prvoj godini zidane velike olimpije je skoro nezamenljivo. Ali sam srećan za njega, jer takav je bio dogovor. On je ostao sa dve želje da pomogne Olimpiji, da digne nazad ubrza zidanje velike olimpije, velike ere. To je uspeo sa velikim zadovoljstvom svih nas, naših navijača, i zato mu dugujemo ogromnu zahvalu. Moja je isto zadovoljstvo da kad smo se sastajali i produžili ugovor, da sam mu to rekao, i sada je došao dan kada se pojavio pravi klub za njega, gde će onda verovatno, i siguran sam u stvari da će dati takođe veliku kontribuciju, njegova karijera će da bude vrlo velika i uspešna. Hvala ti, Andraš, za sve, za kratko vreme si postigao to što je malo pome bilo moguće da postigne, bar u klubu gde sam ja bio sam dosta klubova. Naši navijači, svi mi iz Olimpije, nećemo to zaboraviti i želimo ti sve najbolje, pratit ćemo te i pratit ćemo tvoj uspeh sa veljim zadovoljstvom. Eto, to je, my friends, sada izvolite sa pitanjima, znam da imate pitanja, čuli smo da možemo govorimo. Olimpija mi je dala sve i bio je čas za naslednju paradu moje karijere i teško bi izbrao bolši klub kot je Basel, gre za res izreden klub, sam bio tam, sam spoznao okolico, stadion, sve, tako da sam izredno veselno. Dok sam me spremljal, mislim da celo leto, na velikih tekmah sem bili, z njimi v kontakt sem stopil nedolg nazaj. Sem bil pa vedno izredno vesel, da se ta klub za me zanima. Je tudi res, da sem imel veliko ponud. Ampak, ne vem, nekako Basel se mi zdi, igrajo Liga prvakov, prvaki so že 6 let zapored. Mislim, da je to prava ekipa za me in pravi klub. Tako da, mislim, da s prihodom v Basel ne moram zgubiti veliko. No? Oziroma, kvečem veliko predobim. Izredno veliko Štrelar je legenda Švice, nacionalni heroj in tudi Štrelar sam si je želel, da pridem jaz v klub, ker je dela kot scout, tako da res se mu zahvaljujem, ker je dal dobro besedo za me, kar povem, da sem na pravi poti. Jako sem srečen, što od prvog dana smo bili jedan tim. Andraš to najbolje zna i bilo je teško možda prvih nekih 10-15 dana, 20 dana, mjesec dana, koliko je trajalo. Ali moram reći, ne zato što je to predsjednik kluba i što je ovde, da je najviše zahvaljujući predsjedniku i njegovom vrlo ozbiljnom naporu u svakom pogledu. Da smo zadržali Andraža, a nakon toga ogromno zadovoljstvo sarađivati sa momkom kao što je on. I kad god sam bio u kontaktu sa određenim klubovima oko njega, kad smo me pitali, rekao sam da je to, kako se to kaže, pravi kapetan. Da nije samo traka oko ruke, nego da doprinosom na treningu, doprinosom na takmama, doprinosom u slačilnici, svuda, u svakom pogledu je bio pravi kapetan i siguran sam da neće proći puno vremena da će postati kapetan kluba kao što je Basel. Što mu od sveg srca naravno želim i ubeđen sam u to. Toliko sam za sada, još jednom srećno i on ti najbolje znaš šta mislim o to. To nema velike tajne. Koliko god smo plaćeni, malo je za Andraža što se mene tiče. Ali je, druge sredostance su napravile da se ovo desi što se desilo. Dobili smo odštetu od 2 miliona i 800 plus 1 milion. U stvari do juna će biti isplaćeno 2 800, onda 500 i onda još 500. Znači 3 miliona 800, a što je mnogo važnije svega toga, čemu sam ja želeo i Ranko i svi ostali da dobijemo nagradu za Andrašovo
igranje u dalje njegovu pomoć klubu i uspjeh kluba, to je 15% od budućih transakcija. I uveren sam da Andraš neće otići za ovakve pare, to će biti vjerovatno daleko, što ja zovem, daleko veća svota, ide iz velikoga kluba, a i mi postajemo veliki klub, pa i mi imamo pravo da tražimo više nego što se tražilo u prošlosti, jer mislim da su slovenački igrači isto bili under valued, kako se kaže, under priced, što se tiče toga, i da radimo na tome, to je isto jedan naših zadataka Olimpiji, da dignemo i taj renome na visinu. Andraš nam naravno tu mnogo pomaže, bez njega i njegovih uspeha bi bilo teško to, a ovo je važno za nas da počnemo tako, pa da nijedan igrač iz Olimpije neće otići za manje nego što je vredan.